Poštovani gledaoci, dobar dan. Vi gledate Scenu. Kompozitor i aranžer Aleksandar Milić Mili dugo je sarađivao sa folk pevačicom Cecom Ražnatović. Međutim, saradnja je prekinuta, a Mili po prvi put za Scenu govori zašto je uopšte došlo do prekida saradnje. Ja sam napustio taj projekat jer sam stvarno imao onako svoje razloge, skoncentrisan sam bio na drugu stranu, nisam čak bio ni siguran da bi sa tom željom to uradio tako dobro i naravno da ti svi koji su me zvali da sam rekao gledajte da, pošto sam ja to radio 20 godina, gledajte da sad napravite kako treba. Kompozitor sprema internacionalni projekat, a evo šta kaže o tome. Mislim da već od tamo oktobra puštaću single po single, to će biti nešto totalno drugačije. Da? Ali svi koji su čuli kažu ovo je stvarno nešto što nikad nije bilo. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve što smo vam pripremili za današnju Scenu, a vi nas gledajte i sutra. Doviđenja!